Stvari, rad lokalnih medij je veoma važan za razvoj demokracije in družbenih dešavanja v lokalnim multietničkim zajednicama. Policija, a i ljudi iz lokalnih samouprava, kažem, na nekom konsultovat ću ti koleginica Žarica iz ministarstva, konsultovat ćemo se sa kolegama na poslu pa ćemo vam poslati bilo u... Kako mi, tako i vi zbog procenta učešća u samom projektu i zbog određenih, ali to nešto je nepoznato ili zbog pravšte, ja ću da vam pojasnim o čemu se radi, ali ne bih da mnogo insistiram sada na tome da vas ne davim za to, da su neke vaše stvari. Za jedan deo medija to je televizije, oblast kulture više zastupnjena tu, horizontalna državna koji je nama prvi i taj matični zakon svima po kome radimo, iz njega je idu na konkurs, tako i obrazce za podnošenje narativnog i financijskog izveštaja. I obrazce za izveštaj. Zato ne možemo da radimo različite obrazce. Svi imamo, cela Srbija radi po jednom obrazcu. Da koncentrišem, on se sastoji iz tog dela narativnog, vidjet ćemo posle sve jedan po jedan deo, i iz financijskog dela. Podatke. Kad u prvi put kad pišete projekta, po onim šitovima imate u Excelu i ovog pravilnika njegov i ne može da ima jedna lokalna samouprava jednu vrstu obrazaca, drugi drugu. Postoje zvanični obrasci koji su za narativnike. Prilikom izrade analize kvaliteta podržanih projekata, kaže organ koji je raspisao konkurs. Ne samo menadžer projekta, može da piše menadžer projekta, ali najbolje u saradnji sa onim ko će da realizuje projekta. Sve bude, vidi se osnovni podaci i ostalo, vidi se da je medij, a on piše lokalna samouprava Vranje ili Gornji Milanovac, konkretno je to nas bilo. Znači, to već daje utisak neozbiljnosti. Koji će kontrolisati isključivo i samo i jedino projekte. Hoću reći napisane projekte, hoću reći... ...ugovora. I onda lokalne samouprave po njihovim institucijama ne mogu da... Ne, zbunjene su. I onda je... Tamo su predviđene sankcije za nepoštovanje i naloga državne revizorske institucije i onda oni moraju da se ponašaju u skladu sa tim, a ne na naše zakone. Prosto mislim da jeste problem, nama da jeste problem, zato što taj nekako iznos bude najdovoljan da bi moglo da se radi, da se posebno plati evaluacija. I pri tome ne mislim samo na tu nekakvu kontrolu finansijsku koju ponekad radi, koja se ponekad radi eksterno, nego prosto da se radi baš evaluacija sadržaja. Projekt, odnosno pravilnik o projektu sufinansiranju na istovetan način kako to radi Ministarstvo kulture na nivou lokalnih samouprava. Borka je rekla malo pre da bi bio izuzetak 100 ljudi, 100 lokalnih samouprava to rade dobro, 28 loše. Znači oni traže da pečat nije više obavezan. Slažem se, ali ovde mi čak traže pečat na dokumentu gdje nije propisano da postoji potpisni pečat. Ili traže Zorane. A radio knjižica je prestala kao dokument. Da, postoji. Da, ali prosto mislim da je to malo u mentalitetu svima, naravno da smo malo emotivno. Da smo malo emotivno vezani, pa mislim da smo i za ovaj pečat. Malo je to neka, da kažem, ajde da ne iskoristim reći, ne da stavim neku lepšu našu, samo da mogu da se setim. Ovoj temi je pogotovo u ovakvom sastavu i ne znam kome to da kažemo hvala ministarstvu ili OEPS-u, da OEPS-u koji nas je dobro sastavio, da i da, tu su znači predstavnici ministarstva lokalnih samouprava, korekcionog tela, mediji, OEPS, zaista jedan... Da, to je u stvari redovan onaj rad osnovni što predviđa... I sad je to neki odrovni medij, neki sredini koji se stvarno gleda, koji je stvarno... Medijske usluge, prenos sednice Skupštine, opštine ili grada nije proizvodnja medijskog sredstva, ne može da bude predmet medijskog sufinansiranja, može kroz javnu nabavku ili neki drugi način da bude medijska usluga. A pitao bih, pošto je Trša pitao kolika je autonomija komisije i koliko komisije odlučuju i koliko se pitaju. Svi ćemo da se kunemo, da se pitamo 100%. Ali nekako moj utisak, evo za kraj, je da svi mi, danas sve ovo što smo čuli i stvarno bi svi trebali bar za jedan korak da nešto pomerimo u svom radu i da budemo odgovorniji.